Tomas i drugari. Ode dizel. Patak je ponosan što je sa zapada. Mnogo priča o tome. Ali i vredno radi i pomaže da sve oko njega radi kao sat. Dan je bio božanstven. Putnički teretni vagoni su se lepo ponašali. Putnici se nisu žalili. Ali lokomotive nisu volele da im neko dosađuje. Postoje dva načina da nešto uradite, rekao im je Patak. Zapadnjački ili potpuno pogrešan. Ja sam zapadnjak i... Zar to već ne znamo, gunđale su. Lokomotivama je bilo drago kada je stigao posetilac. Glatko im je prišao. Debeli kontrolor ga je predstavio. Ovo je dizel, on je na probnom radu. Mora mnogo toga da nauči. Pomozi mu, Patak. Dobro jutro, rekao je dizel slatkorečivim glasom. Drago mi je, Patak. Jesu li ovo James, Henry i Gordon? Počastvovan sam što imam priliku da upoznam nadaleko čuvene lokomotive. Glupavim lokomotivama je laskalo ono što su čule. Ima lepe manire, mrmljale su. Drago nam je što će da bude u našem dvorištu. Patak je bio sumnjičav. Hajde, rekao je. Dizel je pošao za njim. Vaš cenjeni debeli... On je za tebe gospodin Cilindar Šeširko, naredio je Patak. Dizel je izgledao uvređeno. Vaš cenjeni gospodin Cilindar Šeširko misli da moram dosta toga da naučim. Mi dizeli ne moramo da učimo, mi sve znamo. Mi čim dođemo u dvorište, ono je odmah bolje.